Reci, ima si. E, to je dobro. Daj Bože. Ko je sigurno? Ne znam, tko je crkva, klisavača. Od tresoka. Vidiš što je bravo, prvi duet. Nije mi prošlo. Ama ne treniram, vidiš? Ama ne treniram. Samo malo tišu. Ja ispred njega pola koraka. Ceo život ga štica u Američu. Prga, prlja. Bože. Dobro, to je u štopu. Ovo je špici. Uletio si mišlju, ali ušao ovo. Radi vezu. Ajmo, zađi, pađi na stop. Ajmo, zađi, alo. Ajmo, dečko. Ajde. Ajmo, sad. Ajmo, gaži, gaži, gaži. Halo. Ajmo, bože. Ajmo, šta, bule, zopće. Ja izdašu. Leva noga, Maksu, leva noga malo. Dobro. Miro. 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 Sa! Veći gaz ruka! Bravo, Maxo! Beš, beš u kameru. Sedi, sedi. Meni još vode kod klinice. Klopi, ajde, odločite, babi. Zare, mare. Zare, mare. Ja! Ej! Kacu! Bravo, bravo! Miro, bravo. Maro, stegni tu nogu, Maro! Bravo, uđemo meč, ajde! Ajde, ajde! Ajde, ajde! Da, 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 Vučić perva. Bravo, Johnny, bravo, mali! Koš
špicu su Mateja Kole, piće desno, da. Da, to. A pače levo. Će mi jedu. Što je igra pića, a? Ani, igra, a? Puno odnosio. Ne znam, nema u alternativu. Ne znam, nešto mi on... Gde će ovaj? Ne znam. Dobar je. Dobar, a? Dobar. Ja! Vai, Matheo! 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 Vai, Si lud, bre? Jesi. Šta da nas uspedi u terenu, si normalan, bre? Kako nije, bre? Utakmica traje, on ušao u teren, šta? Šta ako ušao, zapojao? Svi da uđe u teren. Pa uđi, ajde. Pa ajde. Pa ja ću ti izbaciti. Pa što ne izbaciti? Ajde uđi. Pa uđi prvo. Pa prvo uđi. Prvo uđi pa će zavidiš tima da letiš na gavačke, bre, brate. Pa ne znaš gde si došao. Ajde uđi, ajde uđi. Ajde uđi, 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 momci, alo, momci, uđi, ajde, ajde, uđi, pa budi muda, imaj muda, pa uđi. Momci, ajde, dosta, ej. Ajde, smiri, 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 smiri. Utakmica traje, bre, ej, utakmica traje. Šefe, alo, bre, sudija mu rekli, izađi brzo. Šta da pišu? Red, ne, ne, Yeah!
Thank you.
Ma je, Ben, ti sunce pa... Gadov Karab! Gadov Karab! Pobeđuje! Pobeđuje! Gadov Karab! Pobeđuje! Cijela Banja ovdje nije! Svaki deo tu! Idemo sada, ajde! Na, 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 na! Da podigne komu se ne bi. Ja, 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 ja
Bravo, Jole, bravo, Jole. Hajmo, hajmo, Come dao carton?
Maxo! Maxo, mirno, Maxo, dole lopta. Možda si igra pod teren. Pa znam, ali... Dobre, Maxo. Tako, vidi, čakame, čakame. Ajde, ajde, ajde. Sad još, još, još. Još, aj pa će. Bravo, Dolman!
Prva mora da ide kod mene! Ajde, opka, daj sa drugi gol! Drugi gol! Ajmo, Mateo! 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 Ajm
Mladi Roman! Mladi Roman! Mladi Roman! Mladi Roman! Mladi Roman! Ako kao ne gule! Ako kao ne gule!
Evo je kad sam počeo da igram. Pazi ga! Nemoj molim! Umati skopi! Kada sam Marko Slavaju razbija se šupu. Ja sam i šumanije, luda kakvo nema. Indirekt. Indirekt, vratio golma. Iz auta. Nema nočita, nego ti da igraš nismo svoj. Vrati potre svi da rade novac za šampione. Pusti je, dvije, vode, glavne da ne ide.
Ja, nemoj da nam lupaš offside, ne bi bilo... Ajmo, Jorak! Ajde! Idi gore u Barajevo, stani pa gledaj. Tamo levo, bio si ovdje malo prije. A? Bio si ovdje malo prije, bliži. Yeah.
Vodi Anja, vrlo često!
prodavnice, trafike i prodavnice. Pukle suko, ženske pice, pukle suko, ženske pice. U njemu su sve ludaci, u njemu su sve ludaci. Dobit ćete svi po faci, dobit ćete svi po faci. Vlad je novac, vlad je novac, vlad je novac, vlad je novac, vlad je novac. Zopri, pokajajte se ovaj, što nisi ostao. Daj za mesto, bre, džikna! Ne može, beži, skin skoro mu. Skin si takav. Lopta, lopta! Da nije mene, ne bi ni čuo za skin. Jeti! Jo, nemaj tu! Dobro, bre, rođo! Pa kako dobro kad nije dobro? Ajde, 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 ajde! Ajde, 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 Yeah.
Uđi sunce ti jebem, ima 10 metara. Raspali je to, rođo, bravo! Bravo, bravo, ajde, ajde! Ajde, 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 ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Bravo, bravo! Čuće, Milke! Šut nije pogodio! Aj, gde po sredini? Mladenovac, vidiš da nema ništa.
Ciao, ma di Ludano non ti raccomando, non so cosa. Ma kako se zove, bre? Nadiman Šami, kako se on zove? Kome? Nadiman Kare Šami, kako se zove? 1-2. Dođi vo. Dobro je. Čekaj, ne mogu čuti. Ništa, crni! Molim. I dalje 1-0, zvaću te kad bude promjen. Jebo. Čale, a? Ko bi drugi? A? Ko bi drugi? Joni! Koga tamo? Ne znam, nisam ga, pošto ga pitan. To je derbi prve Beogradske lige. Peter, šta si? Rezultat u Stepojevcu. Ljudi bre, ovo sudi ovdje pedera. Koji je rezultat? 1-0. Dobro, ja gledam Lenovac, aj čujem. A tu sam ja gledam, aj. Ne, to je uopšte kompresivno!
može da ih košta. Daj da vidiš šta
Puši ga, bre! Ti barem znaš, mi skepem u lepoj. Šta se re, čiča? Sad se Siniša i Spale dogovaraju koga dubaj. Stani, namesti si, imao si vremena. Znamo koga je. Znamo ću bez tema, ali su koga mi stupače. Ajde, joj, e, sudija! Da ti sude oni, alo! Снимаем.
Uga. Samo da bude muha do kuće da se... Tako je, bre, više! On je realan. Bolje da sam ostao kući da pijem neko pivo, da gledam tekmu, neko da živim. Još! Šta si učeva? Još! Branio sam uveo Stevu da se branio. Evo je dalje. Gasi sad, ovako, miran pas. Right.
Stop!
Bravo, Stevo, bravo, Stevo! Zvaćite kad se završi, jebote. 1-0, ajde. Ne, zvaćite kad se završi. Jebote. Ajde, ajde, ajde.